Može li Miroljub malo detaljnije da pojasni kako deca da izbegavaju vršnjačko nasilje u školama kada su primorana biti tamo? Kako da izbegneš prijatelja? Ne, teško. To je ko kad bi pitao da dođeš u džunglu među divlje zveri kako da izbegneš. Znači, trebaš da dođeš kući i kažeš roditeljima, vidi, ja više u debilanu neću da idem. Jer me tamo fizički zlostavljaju, maltretiraju, navlače me na drogu, na nemoral i ovo ono. Tuku me, maltretiraju, znači, ili ću ja tamo da poginem, ili ću ja tamo nekog da likvidiram. Znači, ja ću da se branim. A ja u odbrani mogu da ga zviznem stolicom u glavu ili nečim i posle nemoj da bude kukulele. Znači, lepo da kažeš roditeljima. Nećeš tamo da ideš. To ti je jedina opcija. Razumeš? Reci, znači, neću da se ispisuju, sve su škole iste, sve to, ista banda, nemoral. Znači, ili će mene neko tamo da likvidira, ili ću ja nekog da likvidiram, u samodbrani. To su rizici. A ja da idem da pričam sa raznim starešinom i sa direktorom, razumeš? Ideš ti da pričaš sa upravnikom konclogara. Ja se zafrekavam, eto. Ja ću se žaliti direktoru Jasenovca što me maltretiraju ustaše u Jasenovcima. Da, se glupiraš, vrate. Dežurnom policajcu. Dežurnom policajcu će da se žališ. Znači, prijatelju, znači, imperativ je da napustiš debilavu. To je, tako se spašava živa glava. Tamo, ne znam, ne znam koji drugi način. Ja kad se setim te debilane, pogotovo u osnovnoj školi, to su svaki dan bili incidenti. Ja sam se tukao tamo s nekim uličarima koji su vređali, pa su bili neki ponavljači stariji koji su došli pa su maltretirali nas, pa sam se s njima tukao jer su oni bili drčni, bezobrazni. Pazi, ja kad sam išao u školu, znači to je bilo tamo 75. 6. 7. Ja sam 73. upisao prvi razred. 71. sam upisao prvi razred. 71. do 80. To je bio horor, vrata. Horor. A ova srednja škola posle im bio neki razred ovako relativno miran. Ali osnovna škola je bila katastrofa. To je bio užas. Samo kad se setim nije mi dobro. Znači nije mi dobro. Tako da sada sam ja da imam, ne znam, 12 godina, 13, 14, znači nema sile da me natera da idem u debila. Znači nema, pobjegu bi od kuće. Znači nema sile, brat, svom pameću. Znači nema šanse. Znači nema šanse, brate, pobjegu bi u šumu među vukove, brate. Ali među onim debilima tamo, onim nastavnicima, demonizovanim pušačima, kurvarima, onim isfeminiziranim nastavnicama, onim polupanim direktorima. Ima tu i dobrih ljudi, ali oni ne smiju da pisnu. Od ovih Aždaja i Vukova. Tako da, prijatelju, moj savjet je bežanje. Kao ako kobajagi u debilanu, ti odeš negde, sedneš u neku biblioteku i nešto radi za kompjuterom tamo i neku. Mudrost je sklanjati se zla, možda spašava živu glavu, brate. Nađi neki posao, zaposli se. Radi negde da kod nekog se zaposli, da imaš neku kintu, pa iznajmi sobu negde, nešto jeftino. Ako živiš u Beogradu, dođi u neko Kraljevo, Leskovac, tu imaš da iznajmiš sobu za 2-3 hiljada dinara, za 20-30 evra. I radiš negde, zaposli se, budeš negde šegrt, bilo šta radiš. Idi sa ovim Romima, skuplje karton, razumeš, pa ćeš da zaradiš neku paru, skuplje starog vožđe. Samo da ne ideš u debilanu. Mislim, to je moj savjet.